U Srbiji je mali broj većih farmi kalifornijskih glista. Uglavnom su male farme sa nekoliko legala koje proizvode humus glistenjak koji odgajivači koriste za sopstvene potrebe, odnosno đubrenje svojih bašti i voćnjaka. Jedna od većih farmi sa 250 legala se nalazi u Smederevskoj Palanci, a njen vlasnik Svetozar Radovanović već 4 decenije proizvodi glistenjak koji prodaje cvećarama, poljoprivrednim apotekama i trgovinskim marketima. On kaže da na farmi nema mnogo radnih obaveza i teških poslova jer se gliste hrane stočnim stajnjakom na svakih 10 do 15 dana. Kako ste krenuli u ovu neobičnu proizvodnju? Ja i moja porodica dugo godina imamo već iskustvo u uzgoju kalifornijskih glista. A ove godine od mjeseca juna smo ušli u 41. godinu proizvodnje. Tako da što se tiče poznavanja te proizvodnje, smatramo da smo negde se delimično malo upoznali ja i sin, iako smo dugo i uporno radili i empirijski i proučavali literaturu. Deluju sve relativno prosto, naivno, a u suštini ima puno stvari koje bi morao da znaš i sitni detalji na koje moraš obratiti pažnju da bi ovaj gliste zadržao u tom sloju biomase koju oni treba da razgrade. Ovo vreme danas, kad snimam ovu emisiju, više odgovara glistama nego nažalost nama, pomalo robinja kiša. Temperatura je velika i prilikom kontrole sad stanja u leglu primetili smo da je koncentracija glista jako dobra, što je prosto neverovatno, a imam utisak da je temperatura stajnjaka preko 40 stepeni, što je opet neverovatno se održalo na takoj površini. Jer sve što je preko 20, čak i 20 puno, tera glistu se povlači u hladnije slojeve gde ima više vlage jer ona diše preko kože. A što se tiče kako smo krenuli i zašto smo krenuli, pa jednostavno bila je radoznalost i pre svega smo mislili da ćemo se baviti samo proizvodnjom za naše potrebe. Pošto ja bar za sebe kažem da u sebi imam seljački gen, da mi je poljoprivreda ovako draga, naročito povrtarstvo. Krenuli smo zbog toga da bismo u našoj bašti, u našem povrtnjaku imali što zdraviju hranu za našu porodicu. U normalnim godinama je to prevazišlo neke naše potrebe, upoznali smo mnogo ljudi i počela je polako distribucija i prodaja. Koliko trenutno imate matičnih legala glista? Momentalno imam negde oko 250 legala. Pre više godina sam imao nešto više, ali s obzirom da sam imao problema nešto u plasmanu i naplati, i mlađa struktura me nije baš najbolje pratila. To sam malo smanjio, ali ne toliko bitno. A pošto je sad omladina zainteresovana ozbiljnije za ovaj posao, verovatno ćemo se za godinu dana dve vratiti na stari obim proizvodnje. Da li ima zainteresovanih za kupovinu reproduktivnih legala? Što se tiče interesovanja, da, postoji dosta interesovanja pojedinačno, naročito ljudi koji hoće za svoje potrebe da se time bave, za svoju baštu, tako da kupuju po leglo 2-3 kako ko ima voće, nešto više, ko se sama baštama bavi, ko ima prostora. I ono što je interesantno, to je najviše se javljaju mlađi ljudi koji već iz velikih gradova se povlače ka periferiji gde mogu da imaju svoju baštu, svoje dvorište i da izbegnu tu gužvu gradsku i vrevu i toplotu. Koliko košta jedno leglo? Pa cena legla se kreće negde oko 100 evra,
zavisi koliko je leglo kvalitetno. Obično ljudi koji kupuju to ne znaju, znate, obično je dominantna cena. Pitaju svi pošto je, a niko ne pita šta kupuje. Taj, veoma često sam prinuđen da kažem, znate, ima krava koja se može kupiti za 500 evra, a ima krava koja košta i 10.000 evra. Znate, zavisi kako. Tako i ovo. Znači, ako su legla negde slabije, ako neko ko zna, onda to prodaje i jeftinije. A oni koji to ozbiljno rade i koji imaju jako dobru koncentraciju i koji to prodaju onda kad to treba, kad je proleće, kad su fine temperature do 20 stepeni, kad je koncentracija glista fantastična, kad čoveku prodaš najbolju i najveću količinu, tako da on može brzo da razmnožava i da napreduje. Koliko se glista nalazi u jednom leglu i kako treba napraviti njihovo novo stanište? Ono što literatura kaže, trebalo bi u jednom leglu od 2 kvadratna metra tog staništa da ima negde blizu 100.000 jedinki. 100.000 jedinki podrazumeva se mlade gliste, stare gliste, kokoni iz kojih treba izvesti nove gliste. Mi nikad nismo bili u stanju da to prebrojimo. Ima kad je dana kad je to prosto neverovatno, pa ti se čini da ih ima i više. Ima dana kad se brzo povuku, kad je ovako toplo, kad je čak čini mi se da lakše podnose zimu nego leto. Zimi rade ispod samog snega, a leti moraju se povlačiti zbog temperature i zbog disanja. Pa leglo obično se isporučuje u vrećama koje su prozračene, ili kako bi rekao, znači da ne budu nailonske zatvorene, nego to su obično one vreće za kukuruz pletene, tako da može da mogu gliste da dišu dok su još u tom zatvorenom prostoru, dok su na putu i dok ne odu na mesto gde bi trebalo da im bude stanište. Ono što je najosnovnije, znači zavisi gde je, a treba jednostavno da ogradi taj prostor, da na pod dole stavi nešto gde ne mogu probiti krtice KMT. To su obično mreže, mi koji se bavimo ozbiljnije, mi kupujemo mreže, a onaj ko radi sa par legala, on to može kao ovo ovde. Stari je tison, stari tepih, stare vreće od kukuruza, samo da propuštaju vlažnost i da ogradi daskama, ciglom, blokovima i već čim ima, da im taj prostor ograniči, da ne bi rasao korov, da ne bi krtice lako mogle da uđu, to je to. Kad se dodaje stajnje? Pa vidi, stajnje se dodaje prema potrebi. Znači, uvek pratimo, kad god su gliste, kad je povoljno vreme, kad god su gliste već izašle na površinu, kao što su sad, već jako je toplo, odmah nabacuješ sledeći sloj od 10 cm biomase. Tako da one se polako privikavaju na novi sloj, one neće odmah ući, proveravaju, uvek su negde između jednog i drugog sloja gde im je najsigurnije. I tako se to ponavlja, zavisi kakva je godina, ali to se ponavlja 4, 5, 6 puta godišnje ih prihranjuješ. Uvek ideš od ozdo na gore, pošto je to površinska glista, ona uvek ide od ozdo na gore. Znači, mora da znamo samo da naše domaće gliste i imaju svoje optimalno stanište na dubini do 8 metara. A da ove gliste, njihovo optimalno stanište je samo 20 cm. A bukvalno ću vam reći, one su ispod samog lista, ako je temperatura dobra i vlažnost. Faktički, samo koliko da je ne bije dnevno svetlo i sunce. U koje doba godine odvajate humus i pakujete za prodaju? Oni koji se bave malom proizvodnjom ili amaterski, baš sa par legalih, desetak legala, oni mogu tokom godine više puta razmeštati gliste, kad god vide da je dobra koncentracija, proširivati i vaditi taj donji deo koji je već glistenjak, humus. Ja to radim jednom godišnje, zato što manipulativni troškovi su mnogo veliki, ako bi stalno to dizao, pomerao i tako. Znači, uvek to radim u proleće. Kad je dobra koncentracija glista, njih premeštam na nova legla ovde koje su pripremljena, samo se prebaci mreža, ogradi se daskama i stavi se podloga i onda prebacimo te gliste. A humus izvadimo da se očišti, da se izglista takozvano. Šta sad biva? Šta uvek u humusu ima kokona i ima glista. I onda kad ga izvadiš ima baš podosta.
i onda bi to trebalo smanjiti. Onda mi tu, kad to izbacimo, oko njega stavimo mamac takozvani, znači stavimo sve štajnjak bio u masu i zalivamo, tako da one gliste koje su bile u glistenjaku polako izlaze u tu masu, kad vidimo da je dobra koncentracija, to pokupimo i vratimo na legla. Posle toga, glistenjak je spreman za distribuciju na neki način, tek za manipulaciju, ubacuje se u halu da se malo prosuši, malo prosejemo, raščistimo i pakujemo i do